Na reviji predstava malih formi treće večeri bio je komad Crveni šešir. Priča o odnosu dve uspešne glumice, bliskosti i praštanju, dunji i slavnoj. Dunja na ulici peva da sakupi novac za hranu i tako upozne slavnu, veliku glumicu. Sreću se ponovo posle deset godina kada ona ostaje siroče i radi više poslova da zaradi za život i školovanje. Tada izražava želju da postane glumica i slavna joj u tome pomaže. Njihov odnos iz ljubavi prerasta u mržnju kada slavna saznaje da je Dunja u emotivnoj vezi sa njenim suprugom. Predstava je zapravo nastala, koliko ja znam, po istinitom događaju. Evo već nekoliko godina pokušamo da pronađemo kosu te dve glumice koje kome od tog muža e, mislimo da znamo, ali naravno povremeno tekst sam sebe demantuje, tako da je to vešto urađeno da se da nismo 100% sigurni. Mi smo ispričali ovu priču na naš način, mada kao i što u predstavi kaže, svi imamo nešto iz etinstva što nas posle negde odredi u životu. Ovo je dunjina priča i to je njeno detinstvo je nju odredilo u mnogo, u mnogo velikoj meri kasnije, ali e, ovo je najpri priča o, o bliskosti e, između dve žene, e, dve generacije e, koje su ostale nerazdvojene do kraja života. Naredne večeri publika u Pirotu imala je priliku da pogleda predstavu Dobri čovek, posvećenu jednom od naših najboljih pisaca i komediografa, Nušiću. U ovom komadu sadržani su biografski podaci prošarani fragmentima pojedinih Nušićevih dela. To su listići koje Nušić pisao pre skoro 130 godina, ali je nevjerojatno koliko se uvek tiče naš mentalitetski i koliko se tiče okolnosti u kojima živimo. Tako da nikad nije lako igrati Nušića, posebna odgovornost kad igrate baš samog Nušića. Mi smo nekako mislili da je da bi bilo dobro da se ti njegovi listići zapisi i zatvora koji se nikada nisu čuli ni igrali, sam što postoje u sabranim njegovim delima, da se od njih napravi neko scensko izvođenje i da publika čuje. Uh, koliko je veliki taj autor sa 19 godina šta je napisao, uh, zašto je robijao zbog jedne pesme. Neke stvari sam i ja dok sam, či, dok sam čitala i čitavala prvi put otkrila. Dakle, to da je, nje, znala sam da je njemu sin stradao kao jedan od 1300 kaplara, ali mnogi ljudi u publici nisu znali. Znala sam da je prešao Albaniju, ali nisam znala da je prešao Peške i da je morao da se odrekne. Ja svaki put hoću da se zaplačem kad samo pomislim koliko je to komada koji on bacio jer nije mogao da ih prenese. Reviju je otvorio Dragan Boža Marjanović monodramom Žimi ti, a druge večeri Sandra Bugarski i Vladan Savić izveli su komad Neka bude šta bude, samo da je muško. Reviju zatvara predstava Nemam da platim i neću da platim Pirotskog pozorišta.